Ti si, čuti me da si živ. Dugo tebe nisam vidio, aj sad ću da ti otvorim. E, idi tamo u garažu i pokupi bacač raketa. Ej, gdje si? Evo ti bacač i odnesi ga tamo iza brda, tamo gdje je kuća u dvorište, ima jedan čovjek, pa njemu daj. E, hvala. E, mi samo pronađi negde raketu, tu je negde u okolini po dvorištima. E, hvala ti za raketu. E, idi sad tamo, sa druge strane, kod jednog čoveka da ti da ključeve od ovih velikih vrata. Evo ti ključevi, idi sad tamo otvori ona velika vrata i pazi, tamo se već rate.